Ljubiša, Milan, Angelina sa nama ovde isti Kurile, ali i moji drugari Nikola i Ljubica koji su uveliko u poslu jer pripremamo se za novu godinu i pravimo razne ukrase. Sada ćemo vidjeti šta sve možemo da uradimo sami. Hoćemo da krenemo od tebe, Milena. Može. Evo, ja danas imam nešto zanimljivo od jedne jednostavne stvari, a to je sijalica koju svako ima u kući, bar neku puknutu. Iskoristi je da napravi jednog pingvinčića. Ono što je planirano je da otprilike se ofarba sijalica crnom bojom i onda možemo ovako, recimo, belom bojom preko da napravimo onaj trbuščić pingvina. Evo ovako nekako. Otprilike. Da, sad je malo nezgodno kada radiš prema kamerama, ne prema sebi. Jeste, i onda da, i onda sad nemam baš dobar pregled, ali svakako da, pošto ovo je neki proces koji traje, nije naravno ništa komplikovano i traje kratko, ono što mogu da pokažem, otprilike kako to na kraju izgleda, je, evo ovako, ovo je pingvin, tako je. Što sladak. Tu smo ovi nacrtali okice, obraščiće i ovaj, evo, lakom za nokte. Recimo, na primer, ne mora sve da bude u ovim bojama koje imamo, koje im služe za farbanje, već možemo prosto da se snađemo na način na koji svako ima nešto od toga u kući. I što je lep pingvinčić. Jeste, i naravno svako prema svojoj mašti može da ga ukrasi, eventualno ovako da doda neke tračice ili možda nešto tako tog tipa. Paslično. E sad na tišan. Ja bih da uzmem ovog pingvina. Dobro. I da ti poklonim. Kao ukras za novogodišnju jelku. Ono što kod njega specifično jeste da je namazan sa bojom koja svetli u mraku na ovom belom delu. Tako kad pogasiš svetlo u kući i staviš pingvinčića ispod jelke, ima da sija celu noć. Svetli ovo belo. A, divno. Jaj. Ljubice, hvala ti mnogo. Hoćeš da staviš na našu jelku, molim te? Da. Nosit ću ga i kući, pošto ovde doću nema nikoga, tako da bolje da meni svetli u mraku kod kuća, ali za sada neka nam bude ovde na našoj jelki. E, dobro, Angelina, kod tebe. Šta ima? Pa, evo, ja imam jednu plastičnu kuglu koju ću napuniti crvenom bojom ili bilo kojom drugom bojom. I... A špric? Špricem, da, naravno, špricem. Zato što je gore usko, pa da bi lepo napunili. To su neobične plastiče koje nisu skupe, mogu se kupiti baš... Da, da, naravno, evo, jeste kao ovde 400 komada. Da, da. Ubacit ćemo unutra boju i zatim ćemo početi da vrtimo kuglu da bi se napravile kao planine, recimo. Aha, nećeš sve uzeti? Ne, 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 naravno, samo do pola. Simpatično. Evo, kao što možete videti. Dobro. I zatim ćemo vratiti i skinuti poklopac i umočiti u belu boju. Isto do pola. Isto do pola. Ti što je slatko? E, samo da se malo ocedi. Ja ću zakačiti ovde da se suši kugla. Eto. Odlično. I kugla treba da ispadne ovakva, sa ovim belim kada se osuši i... Da ne bi bilo ovako belo, stavit ćemo, umočit ćemo u jednu od ovih boja. Aha, nakon što se osuši. Nakon što se osuši, da. O, ja ću zelenu, može? Može, naravno. Evo ga. I treba da bude tako što šarenije, to bolje. I sad stavljamo to opet da se suši, jel? Da, naravno. Biće gužva malo tu. Pa bit će, ali ajde, da. Ali ajde. Imaš neke gotove, znam, sigurno. Da, naravno. E, pa ti nam onda pokaži gotove dok se ove tu suše. Ili Mićo, ti ćeš? Evo ja ću. Ne, ti ćeš da nam pokaži gotove. Dobro. Da se ne bi... Ti danas jedini kao muškarac ovde ne radiš, a to ima smisla. Ja mislim da ima smisla. Ima, svaki put se nam nešto pokazivo. Hoćeš ti da okreću, molim ti, hvala. I jao! Ovo su ove gotove. To su gotove. Što su lepe. I ta isto je tako. Jeste. Predivno. Ja ovdje imam decu koja će sve to posle da kače na jelku.
E sad, ovo što ja pravim, odnosno što sam napravila, to je upravo da uzmemo ove šišarkice i da farbamo kako god hoćemo, da. Ali tako? Znači različite boje. Da. I evo ih, tu su već neke gotove isto. Vidimo i u ti šišarke kasnije možda sam napravila lep venac. Venac, jeste. Tako je. Da vidimo kako izgleda venac. Tam! Sve sam ja oformala šišarke, majke mi polažu. Ali je baš lepo. Naravno, sad, ako imate neki list tu od drveta, možete ga obojiti u neki ili sveća boje, u sredinu sveća, ide. Naravno, u sredini. Da. Drugari, a šta vi radite? Sad crtamo na... Ove crne kugle sa kredama. Sa kredama? Pišete po njima i crtate? Da. A to znači da smo ofarbali bojom po kojoj može... Može da se znači, crta, odnosno boja koja stvara efekat školske table i može da se piše po njima kredama. Ali imamo i tamo efekat školske table, ali i magneta, je li tako? Da, da. Mogu sad skinem rukavice, ne trebam više. Dobro. Evo. Ovo je šperploča. Jeste. Ako se sećaš pre par meseci. Sećam. Spominjali smo da postoje boje koje stvaraju efekat školske table i efekat magneta. I sad znaš kako je, svi obično imaju jelku samo u dnevnoj sobi, pa je to mogućnost da ljudi imaju jelku i u spavaćoj sobi ili recimo u dečijoj sobi. Gde god, da. Gde god poželi, kako god hoće. Na zidu. Na zidu, na kraju kraja, neki ljudi uopšte ne žele da imaju jelku, imaju mali prostor pa mogu da nacrtaju nešto. Tako je. Mi smo ovde znači, na jednoj šperploči, znači naneli boju za magnet, znači koji stvara efekat magneta i preko njega znači naneli boju po kojoj može da se piše. Znači možemo i da pišemo i da lepimo magnete ili ukrase. I oslikali znači da izgleda kao neka jelka. Ono što je njena prednost jeste što kad prođu praznici, znači može da se obriše i da se zid vrati u prvobitni efekat. A može, jel? Naravno. Normalnije. A može da se iskoristi recimo i za uskršnje praznike pa da se oslika recimo nešto za Uskrs. Tačno. Eto, znači možemo kako god želimo da, evo, znači, samo je bitno da nam ovi ukrasi se budu od magneta ili da crtate. Drugari, možete kredom da crtate ukrasa i to može biti zanimljivo. Nešto? Neki ukras? Da crtaju. Eto, igrajte se vi, drugari, a Mićo, ja znam da vi imate poklona, u stvari, za našu publiku. Jeste. Ja sam danas rešio da budem Deda Mraz. Hvala, Mićo. A ovo ostalo možemo da podelimo. Ima unutra? Ima unutra stiropora. Stiropor, jeste. Evo.